Samo udruženim snagama, srcem i upornošću možemo ostvariti cilj koji smo postavili ispred sebe. Shvatili smo da je promena sistema moguća, ako postoji želja za njom, istrajnost da se uspe i posvećenost tom cilju. Znam da živimo u teškim vremenima, suočeni smo sa mnogim izazovima, ali uprkos tome, mnogo puta do sada smo pokazali da imamo sposobnosti i volje da ih sve prevaziđemo. Izazovi i prepreke su nas dodatno ojačali i učinili odlučnijima da idemo napred ka cilju koji smo zacrtali. Mi najbolje znamo da ovakva vremena stvaraju jake ljude. Ovo je prilika da se okrenemo sebi i otkrijemo šta sve možemo ponuditi ljudima koji su u našem okruženju, našem gradu i našoj državi. Pogledajmo i naše slabosti i tek tada ćemo znati šta možemo u sebi da podstaknemo na razvoj. Jer ako hoćemo promenu sistema, mi moramo da se menjamo, kako bi naš sistem učinili boljim. Mi ćemo biti ta promena koju želimo da vidimo u svom okruženju.